To moram sad ovako da držim pa, sve vreme. Pa drži ga, nemam po... A, zvolja na njemu. Fu, beži, brate. Udabi od mušta. Ajde. Evo ga. Ko će prvi? Ajde. Ali u isto vreme. Ajde. A onog velikog nismo snimili. A, pa ne, ajde. Ona je bio dvaka. Ovaj koliko ima? Ona je 600 grama. Šta ti je bre? Onaj veliki se oporavio, a ti si... Tako mučkavica jedna. Ajde bre. Jo, ajde. Ajde, požuri. Moj, ode? Odi, moj.